E, a znate šta, mogu da probam ovako pa da popijem? Kažu da je to jako zdravo. Ovako u ruku. Može, može. Ukusno je. Baš je ukusno. Kuda je slatko? Izvinjavam se, Nataša, ali ne možeš tako. Jedino ako ćeš obući izme i čarape da ti danem, pa da možeš s nama krenuti. Dobro, a mi treba još neko sredstvo. Ništa ti više neće treba, pošto je vruć. Ako bude trebalo, imam ovaj prstom. Dobro, pa može. A imam ja gore u kući sve, možete se i prespući. Zbog zmija, zbog granja, ili tako? A će me dirati krava sad? Neće, moje su krave civilizovane. Koliko još? Ako budemo ovako išli u kegavsek u stari babe, stićemo do iduće nedelje. Branko, koje godine ste postali učitelj? Počeo sam raditi 1971. u decembru. Dobro. Iz koje godine datira vaše selo i po čemu je dobilo ime? Pa, naše selo se nekad zvalo Zecpolje. Zecpolje? Zecpolje. Bilo puno Zeča. To ponekako je prije, pa ko zna najvjerojatnije zbog toga. Nastavljamo potragu za dobrim ljudima, jer oni, kao što vidite, postoje. Dobri ljudi na dobroj televiziji.